Pozdrav ljudi, pozdrav svima i dobrodošli u još jedan klip. Danas nastavljamo dalje sa Balkanskom farmom. Kao što znate, u prošloj epizodi smo kosili, balirali i radili sve ono oko trave, dodali smo i vodu kravama i to sve. Evo vidite kako čola pere smrčega pošto se nije prao 10 godina. Uglavnom, danas, kao što znate, radi se velika žetva na one dvije njive koje nam je dao onaj deda u arendu. Trebali bi da prvo da se nađemo sa braćom Đđimilović i da nam oni pomognu sa njihovim zmajevima i ostalom opravom koju mi nemamo trenutno. Tako da, jesmo ljudi spremni za posao, a? Jesmo. Nismo vidjeli Giuseppe i Ibrahima 100 godina. Nisam, i ja, vala. Ovoga, ali čuli su se telefonom, tako riješeno je sve, kare zmajevi spremni. Zmajevke spremne, samo treba doći po njih. Super. Da li su i pregledali krave i koke, sve u redu, vode ima. Sve u redu, voda. S kokama je sve okej, zdrave ko dren. I ništa, ja su telefonom sa Đđimilovićima, pa možemo krenuti da vidim da li su oni spremni. Hajde, hajde. Đuro, ti uzmi IMT-a, imat ćemo 4 zmajevke i jednu malu, to mi da bi dovoljno. Da, ne možeš vidjeti dok ne nazovem ove Đđimiloviće. Ajde, čekam ja. Cimnik, ti imaš kredita na mobil. Smrle, prava celo tamo, i ti Đuro isto. Ajmo. Idemo ljudi kod braće Đđimilovića. Idemo ja i čola da pokupimo one zmajevke. Ali ovaj tvoj EMT roka, koliko je brži. Još kad ga nadogradimo na 210, šta će tek onda da bude? Pa evo, brate, on će čupat ćemo šljive si. Da. 43 na sat ide, pa ovo je najbrži EMT koji postoji, ono. Čekam te u centru, Đuro. Evo još malo, pa smo stigli do braće. Eto me čulo, jer su oni tu ispred nas, beš, ja i zaboravim. Tu su ti Đuro, Đđimilović i lijevo odmah. Vićeš i velika kapija. Aha, vidim, ovdje drva isečena, da. Da, viš, ima oni manje za k. Dobar dan. Jaaa, jeste. Ugasijem te, neću ovaj gluvi, Giuseppe. Giuseppe! O, jeste, braćo, Đđimilović. Vidim, nova šuja se nosi, a? O, vidim. Samo moza. Pa evo, radi. Jeste mi dobro? Jel se radi? Dobro jutro, rano jutro. Desi, Đuro, kućo stara. Desi, Giuseppe, jesi mi dobar. Vi koda se budi od 4 ujutru. Ma nema, mora se radi. 20 do 3 smo ustali obojica, Ibrahim je malo kasnio, nije teo da ustane, ali sam ga ja probudio. Evo da ja još zateć ovaj zadnji remen, pa možemo ići. Ajde. Ajde, dok vi to još pregledate sve, mi idemo ovoga zakačim prikolice pa da krenemo, može? Đuro, koji si ti, jesi te oba dvije zakačene? Da. Može sam. Može. Ma ide, jem te, čolo, šta ti je? Čekam te ovdje na put. Op, malo sam pretjerao. Malo, moraš malo u desno. Evo ga, još malo, tako. Ništa, Ibro i Giuseppe, ajmo uskažiti do kombajne, krećemo. Idite za nama pa ćemo pokazati gdje njima, ali može? Ajde, ja vas ostavio sam tamo traktor, ajde požurite. Đuro, ti tamo, evo ja ću doći do tebe, čekaj, idemo. Ajde, čekam te, ajde. Idem, polako, samo da vidimo, ali ima auta. Nema, žive duše, svi spavaju se. Đuro, možeš krenuti, eto me. Samo polako, Đuro, samo polako. Ma, vrlo polako i oslobođeno. Ibrahime, polako, ograničenje 30, Ibrahime. Evo ljudi, ja sam još malo pa stigao do smrčeka. Oni tamo imaju nekih tehničkih problema kao i uvijek, tako da ću ih sačekati tamo kod smrlju. Tamo mi ćemo popiti jednu pivu i sačekat ćemo ih tamo. Evo ljudi, stigli smo kod smrčeka, znači to su ove dvije njive koje ćemo danas vršiti s onim zmajevima. Imamo dosta posla danas. Evo, sve je spremno, momci. Evo kaček hedere. Pogledajte ljudi kakav se posao sprema. Braćo, jeste spremni za vršit boa? Ajde, dečki, onda ožežite, saterite sve ovo. Ajde, braćo. Ma vidi ti, ta su ljudi profesionalci, pogledajte ovo. Pazi, čolo prska u tebe, ne ja šta. Pazi ti zmajeve u akciji, gledaj. Jao, šta je mašina, ljudi moji. Kaži kakva bude cijena, hoćemo prvo to u silos, pa... Pa vidjet ćemo, ako cena bude dobra, sve zavisi od ove godine, ako cena bude dobra, prodat ćemo odmah, ako ne... Barem imamo svoje silose na farmi, ne moramo da iznajmljujemo prostor, tako da... To nije problem za sada. Da. Jel to dobro ide u liniju? Ide, Giuseppe, sve je super. Smjer ravno. To je bitno. Evo ga, prvi red, ljudi, gotovo. Idemo, ljudi, po traktoricen. Oni tu rade, nema šta, ljudi su doktorirali taj posao. Lijepo rade, misli, stari sto zmajevi, znaš ti smrle, stari to zmajevi. Stari, ali... Rad. Jel, dobre su im ove prikolice savršene. Da, prikolice ove zmajke. Joj, da nam je ovo čulo. To su stare prikolice bile, ovoga samo što su oni to kupili.
A viš da su ih i ofarbali, da. Mijeni gume, fino ošmir, gledaj, prefarbali, delamare, vrhunski. Ništa, znaju momci svoj posao. Vrhunski, vidi, po čpagu idu jedan i drugi, pa pogledaj ti ovo. E, momci, evo ga, ti red je završen. Svaka čas, pa vi ćete to obrijat prije što su imali, svaka čas. Samo profesionalno, momci, jel puna, a? Pa još malo, još malo. A dobro, stane puno zmaja. Stane. Dobro je, bit će puno. Ajde, može Ibrahime. Ide to Ibrahime. Vidim. Gledajte ljudi, kukuruz, ala, sipi. Ništa, vas dvojica se prebacujte na onu njivu, Đuro, ja idem u silosovu odvesti. Da. Ajmo, Đuro, pali traktore. Čekaj, evo, još kipa Ibrahim, koliko još ostalo? Ja idem do silosa pa ti kreni. Ajde, sad ću ja, jel to? Đuro, prikolice ti se otkačio. Ja sam otkačio, zašto je prazna. Ostavit ću tu pa ću poslati zakačen za sljedeću njivu. Ja vučem, ljudi, dvije prikolice, Đuro, jedno već smo odvesti 5-6 komada. Koliko smo Đuro komada odvesti? Ne znam ja da brojim toliko. 6-7, 6-7 ili 7 prikolice. Ma i više. Si siguran? Ma da, i smrček je dve one male. One platonke male. Da. Ma bit će ljudi novaca, kukuruz koliko se čini je ono baš stvarno. Biće ljudi para ko blata. Samo da sve sretno se ovrši. Aj polako, ti prvi, ja te čekam ovdje. Ja ću ovako polako, jedna po jedna. Ajde. Samo laganice, tako da ne bi nešto, opa. Ide vuče ovaj ljudi Belarus, o, bez problema. Ma vuče, kako ne bi vuko. Da ljudi vidimo kako čula kipa, to. Samo nek kipa, samo nek se naš silos puni. Da. Pre zadovoljni. Eto. Sada druga. Ljudi, znači inače ovo su vam prikolice Zmaj 489, jedna od najpopularnijih prikolica. Ajde, idem i ja da iskipam ovo. Đuro, ti iskipa, ja te čekam gore na ovoga. Ajde. Evo ljudi, gledajte kako sipi. To je to, iskipali smo, idemo nazad da se vratimo na njivu i da pomognemo Điđi Milovićima. Joj, bilo je sad ovo lako što bi se reklo ovršiti, ali treba će to sve pora, potanjura, posija. Brate mili, čeka nas posao, znaš kak' ima. Da. Ej, Brahme, šta bilo, šta stao? Pa nemam pojma šta je, moram vidjeti. Šta je sad? Čekaj da dignem ovaj. Šta je dečki bilo? Šta je bilo? Sve okej. Pa nemam pojma šta je. Brahme, šta bilo? Ne, ajde ugasi kombajn, drči, brate, neću ima jedan drugoga. Šta je bilo? Ugasi ću se. Jel neki Ugaz kombajn. A vidjeti. Šta je bilo Igoro? A remen je onaj pao što sam ga zatezao jutros. Aha. Pao remena. Daj mi, reci li imaš ovaj Gedoru 16 tram i to je... Evo imam. Čekaj, ima u IMT-u, stani. Evo ima. To sam ovdje u džepu, evo. Nemoj mi sada, kako uvijek neki problemi... Al bas, nemamo sreće nikakve. Hoće li to Ibrahimo što ti uspije to popraviti ili da zovemo ovoga... Al vidiš, tu se malo otkačilo, aj probaj da... Samo treba da se zategne. Zatego sam remen, sad ću biti valje dopust. To ti vjerojatno kad kombajn ide naprijed, onda ti prednji desni točak udara u gefufnu i onda pomakne cincilator. Da. Gdje ti malo ovoga zategne cincilator. Stavi neku pahnu. Aha. Pahnu neku stavi. Neću upalit. Neću. Jeven ti sunic. Me zezaš. Čekaj da vidim gore. Čekaj da skinem klemu s akumulatora. Čekaj da otvorim prozor ovako, samo malo. Ajde probaj. Da otvorim prozor. E ovako, znači stizneš, pustiš tlak od ove vodene pumpe. Ovu. Aha. Malo fali. Ajde. Čekaj, samo malo da izbacim, da ubacim prvu. Vratim čok, čekaj, ajmo. Evo ga. Evo ga. To, Miško. Školski, tri put, ura, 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 ura. Bravo, Školski. Dobro je. Ne moraš se tjerati. Idemo raditi. Ibrahime, gdje vidi sad da možeš pokrenuti header? Aj, probaj. Onaj remen što se zatim, ajde. Samo spusti to. U rigers po prvu, nemoj gas, nemoj gas. Aha, evo ga. To. Dobar. To, Miško, požeži sada. Uff, dobro je. Da mi se ne pokrenja ponovo. Ajde, Giuseppe, daj gas i ti i rješavajte to. Ajde, rješavajte to. Joj, ostala nam je cijela njiva skoro. Evo, pogledajte kako Giuseppe radi, ma nema. Pravi radnik. Evo i Ibrahima. Evo, ja sam na 100%. To je to. Prikolice da mogu ja na tovar. Spremi čolo prikolice. Evo, sad ću ja u Belarus opal, pa ću ja tamo... Ajde. Da bude ovoga bliže. Eto, i mene se Ian Teom. E, ja sam pun, momci. Može, evo dođite, samo ti dođi. Poređali smo prikolice, znači maestralno, samo iskipajte. E, tako. Ja, dobar kuruz ima ovaj deda, stvarno.
E da vidim, a ne, odličan brate, to ne zna kakva je to sorta. To je neka njemačka sorta, ko zna šta. Vidjet ćemo mi s njim. Da, ovo meni, a možemo mi ostaviti za sjeme isto, a nemam pojma, vidjet ćemo. Vidjet ćemo, jel ide to? Giuseppe, jel ide? E, punim ti pola, znači šest vamo, šest tamo. Može. Evo ga, Đuro napunio sam. Gotovo? E, super. E, svi iskipali oba dvojice, idemo ja, Đuro, vi nastavite, a mi idemo do sila se to istresiti. Da. Ajde. Ajmo, Đuro, polako, samo. Ajde. Biće ljudi para za novu mehanizaciju, za novu opremu, tako da. GG, ide. O, Miško, samo kipaj. Super. A, ljudi, ja kipam prvu prikolicu. Takoc. Prebacujemo se na drugu, kipamo drugu. Evo vidite za čega Rus, znači bez problema može obavljati ovakve zahtjevnije poslove, to jest uzbrdo, nizbrdo, vuć vamo tamo. A tek IMT ljudi, uff. On je zverina, ništa. To Đure, event i sepe, samo pogasu uši. Ma nema, evo, gle, IMT-a, bolite, pa mogu u trke da ga upostavim. Ajmo, mislim da smo zaslužili jedno ladno pivo. O kako nisu, brate, ja sam žedan, ne mogu koliko sam žedan. Školski to čeka ceo dan da mi kaže. Ajmo mi na pivo, ljudi. Idemo na pivo, u kuću. Smrček je skupio pivo danas. Da, kako neću. Ne, nemojte se gurati, polako je. Ajde, Giuseppe, jesi debeo, ne možeš prođeš, ajde. To bi bilo to, ljudi, što se tiče ovoga klipa. Završili smo posao, mi smo sada se tu spremili da malo pivkana, malo meze, ovo, ono, da se odmorimo malo od posla. Sve one njive smo rešili, tako da mislim da zaslužujemo malo odmora. Ako vam se svidio video, roknite like, share i subscribe, a mi se vidimo u sljedećem. Pozdrav svima, ljudi.